Pa ja mislim da u jednoj ozbiljnoj državi kako Srbija želi da bude, projekti koji su započeti treba da se nastavljaju. Kao što ste videli na kraju i sa bazenom, bilo je tu nekih stanki, nekih pauza, ali ipak će na kraju taj projekat biti nastavljen i završen, nadam se, do kraja ove godine. Tako mislim da će biti i sa ostalim projektima. A ako me pitate o nekoj eventualnoj političkoj nesuglasici koja se javlja u vrhovima stranaka koje čine vlast u Pirotu, ja lično mislim da to ne sme da se odrazi na lokalne samouprave, pogotovo na Pirot. Mi smo to pokazali od 2003. godine, da ipak smo sposobni da sednemo ovde u Pirotu i dogovorimo se kako da se vrši vlast, ko vrši vlast u Pirotu i kakvi su nam ciljevi, bez obzira na neke možda različite poglede u tom trenutku državne vlasti ili ljudi koji čine državnu vlast. Ja u šali hoću da kažem, a često je šala i pola zbilje, da talas rekonstrukcije koji je krenuo iz Beograda neće baš tići do svih lokalnih samouprava, a kod nas će se gotovo siguran sam zaustaviti u Sićevačkoj klisari. Odnosno, hoću da kažem da sa našim partnerima sa kojima smo na vlasti od 2003. godine, a to pre svega mislim na SPS, jer smo sa njima bukvalno 2003. godine, ostali su se pridruživali i odlazili, pa ponovo pridruživali, imamo sasvim korektnu saradnju i ja tu ne vidim apsolutno nikakvih razloga za uznemiravanje, neke promene i tako dalje. Verovatno će neke opozicione stranke pokušati da raznim vrstima pritiska ili puštanjem čak i glasina da se nešto neti dobiju na nekoj popularnosti ili ne znam, ostvarivanje nekih svojih ciljeva, ali ja sam siguran da će vlast u Pirotu biti stabilna kao što je bilo 2003. godine, jer Pirotu pa i Srbiji treba stabilnost. Bez stabilnosti nema rezultata.